Veldine, kako je vratiti se u ekipu? Pa jako je lijepo vratiti se u ekipu, jako sam sretan zbog toga, došlo je novih dečki, upoznao sam se s njima i evo, jako mi je drago da sam se vratio na pripremu. Jedno veliko iskustvo za tebe, prvenstvo, nova ekipa. Pa je, sigurno da mi je bilo jedno jako dobro iskustvo, jedna škola za dalje i sigurno da sam naučio jako puno iz toga. Očekivanja ove sezone? Pa kao i uvijek, što viši cilj, što bolji na ljestvici i pokušati izboriti Europu. Dakle, vas ste bili trojica u reprezentaciji. Mislim da vas je to učvrstilo i vaše prijateljstvo, a na kraju krajeva i jako dobro djelujete na terenu. Je, da, bilo nas je troje, jako se dobro poznajemo, družimo se već jako puno. Sigurno da je lakše kad imaš svoje suigrače iz ekipe i evo, kao što ste rekli, jako dobro izgledamo kao ekipa i imamo jako dobru atmosferu. Jesi li mogu sanjati do pre dvije godine da će ti se ovakvom nešto desiti? Nadaš se tome, pokušavaš doći do toga, ali naravno, snovi su jedno, a realnost je drugo. Evo, drago mi je da sam uspio doći do tud, ali neću tu stati, pokušat ću izboriti još veći nivo, pokušat ću igrati još bolje, a šta će biti dalje, ja to ne znam, samo da sam zdrav, pa ćemo vidjeti. Neminovno si talent, međutim, koliko te hvali trener i cijeli stožer, veliki si radnik, dakle, samo je stvar rad. Pa je, sigurno da s radom jedino možeš probiti neke granice i mislim da se svaki trud i rad na kraju isplati i vrati.